takođe sledeći. Ko još nije kupio? Svi znaju da ja i dalje nisam kupila i da ne želim da mi on kupi. Tako je. Ti si to shvatila kao provokaciju? Pa Kadru sa doka pita, Kadra stoji na doku. Kadra, je li kupio neko? Ma koga ti lažeš ovde bre? Ti nisi dečko normalan. Mene sram bilo. Pa pokušaš njima da zamažeš oči da sam ja budala koja tebi dobacuje, a ti ideš i juriš ljude da mi kupiš hranu. Nećeš ti meni ništa da činiš. Ti meni pričaš o teorijama. U životu. Ti ćeš meni da učiniš ovde. Beži bre. Znaš šta je još poenta? Što Ivan... Ko je sad teorije smislio? Ivan Jelenu odlično poznaje. Jelen, on zna da Jelena voli tu vrstu pažnje. Ona je zamerila, ja znam, Snupiju što nije kupio... Soniju, Snupiju. Što nije kupio pastu na žurci Jeleni, iako mu je dala veliki budžet i sve. Ivan sve to zna i koristi, ne bi li ponovo sad kad je Jelena sama, dobio tu neku pažnju, ne bi joj prišao što više. Evo, Ivana, okej, imaš pravo tako. Nervira me više sad ono što je u teorijama, koje ja sad ne mogu da opovrgnem. Evo, ja kažem, kao što sam rekao i na početku, ja se opet vraćam na početak sam realitija. Iskreno, najiskrenije bih voleo od danas, od sada, od sutra, nebitno, evo sad se već poremetilo sve. Zato što ona ne može da shvati neke stvari i ishitreno reći. Ja bih voleo i želeo da do kraja realitija, kao što sam, to je meni ostalo od samog početka, da uopšte nemamo nikakvu svađu, da ne dozvolimo... Pa kad bi ti izdržao? Pa evo ja ništa ne govorim. Pa kad bi ti izdržao? Evo ništa. I da budemo jedno drugo za to, ali minimalno, ne da dajemo materijala ljudima da neko pomisli, jer mi je to ispod časti, da pomisli nešto slično kao Ruje ima. Ne bi. Ne bi. Evo tima, stani Raško, bre. Sad već preteruješ sa tim upadima, jebote. Svaki put kad me izazvao na reakcije, slavio je likovno, skakao u živo. Evo ja neću da reagujem više. Ti nemoj... Pa veruj mi da ja mogu. Ali ne možeš da izdržiš. Samo me iznervira, što vrlo dobro znam neke stvari. I sada ona ne može sebe da iskontroliše. Iako si kao Ivana primetila da je vibe drugačiji. Pa zašto ga ne održi? Onda sad ispada da je njoj bitno da ovo radi. I tebi je. Meni nije. Jeste. E, pa ti ne, a ti, pošto si rekao da me znaš. Ja kažem da jeste. Pošto si rekao da me znaš. Baš zato. Pa ja bi sad... Molim vas, stanite u Ivanovu odbranu. Ba, ti ne bi mogla da izdržiš. Tako je. Ti ne bi... A ko se sad posvađao? Obavezno. Ona sama sa sobom. Pogađa vas. Ja sam najgore pogađa vas. Bolesniku je u čemu? Pogađa vas. Čemu? Pogađa vas. Zato što emocije nisu čiste. Mogla je ovaj klip i ono što je videla i ono što je shvatila, mogla je da kažem to da si na jedan normalan na način svetu da objasni, pa čak i da me ponizi. Jedino što je rekla, evo ti si tako bolesnik. Je. Da, tako je. I zato namjerno to rade, da bi sakrili prave emocije koje imaju međusobno. Tako je. Ja verujem, Jelena neće da se pomeri s Ivanom. Nije što ga ne voli, nego neće. Do kraja realitija. A Ivan, evo, živi, vidi, Ivan bi se pomirio sutra kad bi ona htjela. To je činjenica. Mene nećete dobiti neku lošu reakciju, to jest ona. Znamo, znamo. E, dobro. Da, ali dobila bi bilo lošu reakciju. Dobila bi je kad buduće počela, vreme. Kad bi počela se druži. Bilo... Da. To je, ja ne odbi, nisam ti ja peja i ovi da ti odgovaram. Da, Ivane, ali ovde je činjenica da ti pričaš da ona tebe juri i daješ joj te žetone. Jesi ju nudio žeton? Evo vidi, šta sad treba da kaže? Jel ona treba da... Pa ne, kaži evo, istinu. Evo, jesam, nudio sam je žeton, da. Rekao sam ga, opraću ti stvari. Ne, nije on prvi to tvrdio, tvrdili su svi ovi ljudi ovde, koji su dobri sa njim, ja mu prva dobacujem, ja jurim za njim. Ja, kaže, uđeš u spavaću sobu, baciš pogled. Ušla sam, kunem ti se 10 puta za mesec i po dana, jer spavam tamo i nemam potrebu, uđem kad nekoga tražim, kad mi neko zatreba od ljudi. Sve je pokušao da prebaci na to, na podeli budžeta je rekao da ga jurim. I sada je, evo ga, obostrano, kaže Karić, naravno, šta bi drugo očekivalo od tebe. Ti da si video na ovom klipu da me juri po imanju, ti bi isto rekao, ovo je obostrano. Ne on juri mene, obostrano. Ti si samo toliko egocentrik, toliko ne možeš da priznaš sebi šta radiš. Šta da priznam? Evo, kaži mi šta da priznam. Nemoj da mi se čoveče obraćaš. Ali šta da priznam ovde? Navodi me na svim anketama. Boli me uvo za tvoje budžete, tvoje odabrane. Samo nemoj da gledaš u mom pravcu, nemoj da mi se obraćaš. Ne da spustimo loptu, nemoj uopšte da mi se obraćaš. To je najbolje, ti toliko loš čovek. I toliko bi tebe od njega povuče ovde, on dođe za stolom, bi kao spustio loptu, da budemo u normalnim odnosima, da se ne vređamo, pa dođe za stolom ovde i samo čeka. I sad još dve, tri osobe da skoče i da stane na njegovu stranu. Gotov je, voda je u ušima, kreće uvrede, šljamu, ološu. Ti
ti si me prevarila. Jelena, ti si ta koja mene vređa. Mani me se, čoveče. Ništa mi od tebe ne treba. Ti kapiraš. Nije mi trebalo ni napolju, ni ovde mi ne treba ništa od tebe. Moraš da... Da, a na žurci je prilazio Teodore, bebice i ja sedimo. Bio je pripit. Prilazio da me provocije. Rekao je da je meni najteže u mojoj glavi sa mojom psihom. Pa evo, sad si dokazala to. Pa u mojoj glavi sa mojom psihom meni je sasvim okej. Ponašam se normalno, ali ti se ponašaš kao psihopata. Dobro, važi. Koja laže. Ne bih rekao, ali dobro, imaš pravo. Jedno priča, drugo radi, to ti radi. Na žurci sam joj rekao ono što sam sad ispričao. Ja sam bio šokiran celog tog dana da ošto je bilo... Neću da pričam, ja sam završen. Da, jer ja razmišljam o mojoj porodici. Imam stvari o kojima primem, za razliku od tebe. A tebi je sve reality, to si ti. Da, Jelena i Ivan su, eto, bivši par, jedini koji... Ti njima pustiš klip, oni sami uđu jedno pod pitanje voditelj ne postavi. Znači, imaju tu žar. Da li je mržnja, ljubav, svašta pričate ovde? A ja čujem još nekog. Stefane, ti se rekao nešto pa da dobiješ reč. Ja volim tako da se ubacim jer posle, znaš, ne mogu da popamtim sve šta su rekli. Jel si provalio da oni sami sve? I lepo, i ružno. Sami sve rade. Eto, Jelena negde uvek nameće da neko je protiv nje ili ne znam nija šta. Ja sam uvek negde realan i gledam i njene postupke i njegove. Mislim da to što imaju u svakom izlaganju da podbodu jedno drugo i da negde pokušaju da negde podsete na neke situacije kroz koje su prošle, kroz tuđe situacije negde žele da razumeš. I sekund, izvini, opet nije istina. Kad su navođenja, kad smo imali najgore rasprave ovde, najgore uvrede, ja ga namerno ne navodim da ne bi izazvala svađu. A možda mi on tebe sad za poliranta nije teo. Upravo je to obostrano. Znači, upravo je to isto. Provocira, onda ti ne, kažeš, nije te naveo za poliranta. Oni se obostrano pod bodu. Ali jel te naveo za poliranta sad? Pa naveo me kad je bilo... Pitam te, da li te naveo sad za poliranta? Čemu ti pričaš? Na svakom navođenju on mene podbode, na svoje podeli budžeta, indirektno deli ljudima budžet, mene je provučao kroz te odnose. Svaka osoba koja je dobra sa mnom u kući, on je podbode zbog mene, vređa najviše ljude koji su dobri sa mnom, koji su jedini u dobrim odnosima sa mnom. Tako da napije se na žurci, vuče Milicu Dugalić, ženu, šta mi je ona, mama, tata, deda, baba, žena je samo dobra sa mnom, ovde družimo se, pričamo, on njoj kao skreće pažnju na žurci, što je ona dobra sa mnom? Znači, on bi voleo ceo svet da mene mrzi. Mi ćeš da sam u fokus dan danas. To je uvek bilo sa Ivanom kad god nismo bili u dobrim odnosima. Smatram da meni je Ivan isti kao Gruja, samo što je inteligentniji i malo subtilnije, to radi sve. Jednostavno, nije mi jasno da pored svega šta mu je Jelena uradila ovde, da on i dalje negde želi da ima bilo kakvu komunikaciju sa njom, da gaji neke emocije. Nije mi jasno kako se to ljudima ne ugrađa. Misliš da je čisto? Ma ne želim da... Voli me, voli reč. Ne želim da mi bude opravdanje zarad loših postupaka. Znači, ovde ljudi koriste reči da bi opravdali svoje postupke, da bi kao pokazali time što kažu. Ne, dela, mene samo dela interesuje. Ovde reči su mi manje bitne, tako da Jelena dobro zna šta bi se desilo da je ona uzela, to je da je dala svoj budžet Ivanu da je kupi hranu, zna da bi je to preselo kad tad i zbog toga jedino nije htjela. Sve mi je preselo. Sve mi je preselo od života. Uroša, ćemo tebe malo. Uroša, nismo te čuli celo večer. Dobro večer. Na Jelenu i Ivana, jesi čuo situaciju? Dobro večer, tebi, Ivana, jesi gledaocijama. Pa generalno, čuo sam... Joj, Ivan, ja sam mnogo bolesti, ne znam gde se nalazim. Si zbog toga legao? Da, mnogo mi je loše. Ništa, ako ti je loše, ne moram onda. Viću, ajde da čujemo tebe. Ti si posmatrao sve vreme i slušao. Ja se slažem ovde potpuno sa Stefanom što ste rekao, da oni ti svađama i raznanim optužbama kriju ono što je zaista istina, da jedno drugo, ja sam to rekao kad je bilo ono za potrčak, za ranu, za to, emocija postoji dalje. Ja sa obe strane, ja mislim da ima bolesno voli jedan. To je lično moje mišljenje. To je moje mišljenje. On to nikad neće priznat. Ivana, ja znam ovde najbolje. Za facu, Ivana, ja poznam najbolje. Dalo jedan, nego ne mogu. Ne mogu. Ma nije bitno, to su potpuno normalne ljudi crvene i premenjaju face zbog milijardu stvari. Ali ja razumijem, ja. Sada živina, što ja neke stvari ne mogu. Šta mi prvljaš u pravdu? Šta ne možeš da kažeš? Ne mogu da dokažem neke stvari, kao što Mateja malo pre ne može da dokaže nešto. A dobro, tu smo da pričam. Ja ne mogu da dokažem. A najviše me nervira. Evo, sad sam čuo da li Milica rekla, da li je, loš sam čuo, da se poznajemo, naravno se poznajemo. Pa ne poznajem Luleta i on nju, nego ona mene i ja nju. I sad mi je krivo što ovako reaguje, a ne da bih ja rekao, nije pojenta, evo, pljujem sam se, nije pojenta što ću ja sad nešto da kažem ili neću, nego me sad nervira što jeste samo po sebi spuštena lopta, jer nema potrebe
za neki... Malo pre sam to pričao, Keti. Pa šta sad, treba svaki dan da je pljujem i ona mene, pa da budemo dve najveće budale? Meni to ne treba za realiti. Meni to ne... Ma, meni... A što je tu loše? Nije loše ništa. Sada u situaciji, samo malo. Nije loše, Ivan. Ti si u mojoj situaciji iz šeste sezone. Kada sam bio u idealnoj vezi zna Mića, žena mi kod kuće, nemam nikakve brige, osim što sam imao moje čudne paranoje, ja sam isto sa tog mesta tako lagano komentarisao sve. Sad se situacija obrnula. I meni je potpuno jasno da ti gledaš iz te... Normalno je. Da, ja bi sada rekao sebi, pa normalno da ne treba nikad ništa da učim ni ona meni. To je najnormalnije razmišljanje. Nisam rekao da ne treba da učim. Jednostavno nije tako. Peti put ponavljam, ja tako osjećam. Ona ima pravo da misli da ja moram... Svaka tvoja ljubaznost njoj stvara sumnju. Kaže, evo sad nešto smera. Znam. Razumeš? A šta je? Eto ništa. Šta radite? Evo lepo rekao mi. Šta bi bilo da sam izabrao za foliranta? Pa bio bi šta bi bilo sa ostalim ljudima? Pa zar nisu bile prave reakcije kada sam... Čekaj, si samo malo, ali iskomentari su si, Ivane. Samo malo, kad imamo anketu među nama i kad kažemo ko je najveći ološ, kaže Šaca, nije ti prijatno. A u ovoj situaciji kada treba da vas biram za folirante, da idete da imate privilegiju, jedva čekate da budete foliranti. Da kaže najveće govno, ne, hoću da bude govno. Ne, nego realno da ljude koje si navodio za folirante kada su bile ankete, sada i pošalješ u iste te odabrane. Ne mene, konkretno, ne sećam se da osim je baš na tu anketu naveo, ali Anđelu jesi. Ako je folirant u vezi sa Gastozom, onda treba da ide u odabrane. A nije ne slučaj. Nije bilo 30 odabranih. Pa ne znam. Ne znam od kada ti odjedno folirant ko je ono odabrano. Ne znam koja klasifikacija, evo dajte mi... Hoće ti kažem, slaba je na tebe i svaka, svako primir je, ona hoće da potpali time što će da te uvredi. Evo, ne. Razumeš? Stefan, nije slušao da odmah dobio ta zadat da obira folirant. Mićo, kako? Nisam završio misao. A da ja sam što? Ona mene poznaje, ja nju poznajem. Ja znam ovu, ja sam tačno znao ako se desi večeras bilo koji klip. Da će njena reakcija biti okrena. A njena sadašnja reakcija večerašnja nije adekvatna odnosu od poslednja dva dana. E, to mene nervira. Počela je u jednom smeru koji je meni odgovarao, molim Boga, da ja sam ustanem, da se negde nadovežem na to, jesam to rekao zbog toga i toga, hteo sam da vidim. Ne može ona da izdrži zato što je još rovita. Ne kažem, ja ne... Vi imate pravo da mislite da postoje emocije s njene i s moje strane. Nećemo vam to nikada dokazati ni jedno i drugo. Mene samo nervira što je znam da će ovako da reaguje. A za razliku od nje, veruj mi da ja mogu da kontrolišem. Seti se samo da je moja najveća ideja u ovom realitiju bila ta da ispoštujemo naslov. Pa sećaš ti našeg susreta u odobranju? Da. E se sećaš? Pa i ne baš. Nećeš kratko, u odabranima. Šta si mi rekao, da. Kad u odabranima? Posle žurke. Sad ove? Da. Bio je pijen. Šta? Pa neću ja da kažem to, ne bi te nikad reći, izdao, ali da imate emocije, razumeš? Dobro, to nema šta da me odaš. Da li si mi, a ne, da li si rekao da bi ja to? Ali da li si rekao da bi ja to? Koje pojete da kažem da i koje pojete? Ako kažem ne, rećeš, a, lažeš. Ako kaže da, eto, učinio sam. Čulo se, brate. Nije bitno to. Čulo se, možda me vi. Dosta me vas koristi da bi se nešto čulo. A da li ti shvataš da je meni, ne znam za nju, u stvari znam ja i za nju, jer njena dela u toku dana, sad ova dva dana, meni pokazuje nešto? Ne, naprotiv. Ona sada u emisiji ovako reaguje. I sama je rekla, zapamti tu reč, znam Jelenu, znam i sebe. I šta? Njoj, evo, njoj je fokus na to da li će mene u ovom našem ratu, uslovno rečeno, neko da podrži. A ona misli za mene da je meni, i ja nekad to pokazujem i očigledno da je tako, da je meni bitno ko se s njom druži. To je jednostavno tako. E, a to se vas doje nama, nam je to kapira. Znam, ali ja znam. A poenta je da ja, evo, naravno da ja to ne mogu da dokažem i ima pravo da kaže ovo što je malo prekla, da čekam da tog trenutka kada sam joj tražio pare da je kupim, da je u tom trenutku kada mi je dala i uzela i bacila, ima pravo zbog svega što se dešavalo da kaže da bi joj ja to nabio na nos. Ja se maksimalno trudim i evo, trudit ću se, opet ne mogu da vam dokažem. Samo te pitam, da li si... Da se ja neću, da mi ne treba, da mi je mučno, da mi je mnogo zanimljivije da komentarišem Enu i Peju. A da li svoju prisnost sa drugim devojkama želiš da iznivelišeš sa njenom prisnošću? Koji drugim devojkama? Sa drugim devojkama, sa ovom... Dobro, to je bilo jedna veća i dva dana. Da. Ne nastavljam to. Ivana, ja sada tvrdim. Do kraja realita, Jelena Ilić i Ivan bit će zajedno.
Znači, bit će Jelena Marinković opet. Kako da ne? Evo, mi će ja se razvodili. Znaš koliko vas je to rekla? Evo, sve meni šapri, ja kažem, evo. Evo, ovo je meni toliko... Ajde, Uroš, osveživača da čujem. Meni je to toliko jasno. Ne, ne, evo ja prošle godine na posljednjem onom intervju gde smo bili. Čekaj, nemoj šta. Evo šta radite vi ovim? Mislim, šta radite? Ne radite ništa. Ova re... Ne, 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 seri, jedi govno. Nisam ti ja peja, rekao sam ti.